Familie, vată, zașa, ceva. Ovo je Jeremi. Znači, probajte i napred i nazad. Znači, napred i nazad. Ajde, bitno, ići ću nazad, nije bitno. Kada uradite i spustite partnera, znači vaše telo ide u nazad, ovo ide napred da bi okrenuo tamo, da li je on pustio u ruku i nije, nije važno. Okrećete ovu ruku i hvatate bližu ruku ovako i onda otvarate vaš kuk, da se njegovo telo otvori. Znači, ne možete, kad je ono ovako, ne možete ovako da uđete u šiho nađe. To je nemoguće. Razumete, jel? Znači, iz ove pozicije vaš kuk mora da se otvori i pošto je ovo tok kroz njegovu ruku, ovo mora da ostaje ispuštuje tok, tada i ova ruka ode daleko gde nije opasna za vas. Uđete i šiho nađe. Evo da je već jedan s druge strane. Dole. Gore, gore, sad uhvatite ovdje, izvučete, uđete, ajde, ulazite nogom napred, stajete, okrećete se u mjestu i radite šikonagi. Međutim, problem je što vi podignete suviše visoko ruke, razumete kao? Znači, odavde uđete ovako, podignete, druga osoba se okreće, i da se izvlači i tako dalje. Znači, ovo što ste izvukli i dalje pomaže njegov tok tamo. Znači, uvrće i sa sve kukom pomaže tok tamo. To što ja idem iskorak tamo nema nikakve veze s njegovim tokom koji ide tamo. Znači, moje ruke pomažu ovako tok. Između ostalog, to treba ga spreći da savije ruku. Razumete, ali ako krenete i ovdje to ne postoji, on ako povuče ruku, namestio vas je tačno za dalji napad. Znači, uđete, onaj problem povučeš ruku, nema šta. Ne podmećem nikakve laktove, ništa te gluposti. Onda uđe, sad se odmeđe. Ajde pravi. Podmetan je lakta glupost. Znači, kad uđu i podmetu lakta i sa laktom dignu vašu ruku, to znači da vi niste u skladu sami sa sobom. Šta to znači? Ja moram da budem u skladu sam sa sobom koji napadam i on koji uslovno rečeno ne brani se nego izvodi tehniku koji ste odvremenu i napadačka i obrambena. Pričat ću vam jednom o tome šta to sve znači. Sad to nije bitno. Znači, ako ne postoji težina sa donje strane, to jest ako on ima u skladu sam sa sobom, kad je u skladu sa njegovim telom kao u onom prethodnom testu što smo radili, i ako ja njemu pustim laktom ovdje, dignem ruku, pustim da ti dignem, onda ja mogu i tako da uđeš i konađe. Međutim, ako je on u skladu sam sa sobom i zna šta radi, u borilačkom smislu, težina je prirodno sa dolje strane, tako da ako hoće potrećem lakat i da gurnem laktom, to ne može, osim ako nisam mnogo jači od njega. Međutim, koliko god da hoće da privuče ruku, ako ne podmeće lakat, nego poštujem njegov tok, on nema čemu da se suprostavi. Probajte gore dole, kao da odbijate loptu. Znači odavde, dole, gore, dole. Znači gledajte. Dole, gore, dole. Ajde, pa. I mi sam partnera stavljamo tako
tako ispred sebe što sam iskoračivao unapred ili unazad, saginjao se i spuštao ga dolje. Sada kad hoću da uradim tenkan shiho nage, moram da uđem u poziciju sanki. Znači, idem dole, prebacujem, znači, šta vi grešite? Vi grešite što tu ruku koju hoćete da uhvatite, vi vašu šaku dovedete do vaše ose, pa je partnerova ruka sa strane. Pa morate da zabacujete ovu ruku da biste uhvatili. Treba da uvedete pokret da vaša šaka prođe vašu osu tela, kada ona prođe, partnerova ruka dođe na vašu osu. Da li vidite? Ovo je osa, kada vaša šaka prođe vašu osu, partnerova ruka dođe na osu. I onda je veoma lako da to uhvati. Znači, prvi deo je ovaj. Dole, gore, dole. Dole, celim telom, kolena idu dole i saginjete se ovako. Ne radite ovakav pokret. Da, uradite ovakav pokret, glavom napred, a donjim delom unazad, onda se napravi kompenzacioni pokret i vi u rukama nemate nikakvu snagu da spustite partnera. Znači, kolena idu dole i glava ide kada partner ovde dole. Naravno, ja sam ga sada spustio više nego što mi treba. Znači, prvi deo je ovaj pokret, ne? Dole, gore, dole. S tim što ritam nije dobar, izvrši se. Znači, ovo nije jedan, pa dva, pa tri, nego jedan i dva se sliju u pokret jedan. Znači, gledajte, jedan, dva. I sad, pošto postoji mogućnost da me neko napadne od nade, vraćam na matematiku istu. Ajde, pojedite. Podižete i kukom da vraćate nazad na svoju osu. Greška koju vi uradite je da zadnjom nogom krenete ovam i praktično dođete ispred partnera, pošto partner ide ovako, jer ste ga tako pomenuli. Uradite ovo i onda uradite ovo. I namestite se da može da vas uberi drugu ruku. Znači, pošto partnera vodite tamo, vašim kukom, naravno ovde držite sankiju, kako se već drži, pošto vaš kuk već radi ovo, nemojte ovom nogom da idete tamo, nego idite tamo. Tako da kad krenete, ja sam sad otišao daleko od one ruke, sad pomognem tok, opet tamo. Tako sa sve vreme daleko od ove ruke. Znači, gledajte još jedno. Od ove pozicije, tamo, tamo. Ja sam pustio ruku, nije ruka u ovoj poziciji, ali da vidite gde je noga krenula. Tamo. Vrati se. Dole, gore, ovamo, tamo, ovamo. Ovdje i dalje podržavam njegov tok da on ne može privući ruku. I još jedan tok. Pravite. Pogledajte. Dole, gore, dole, gore, dole, gore, dole. Tu ide i u drugu. Polazi skroz iza, kad uhvati vaše ruke, da bi uradio ovo, razumete? Onda praktično dolazite u poziciju koja je bila kao iz mesta. Zašto? Kad partner uhvati na taj način, vi klesete da ne može da vas gure i tako dalje, onda i vaše njegovo usmerenje unapred. Znači isto kao i kad me iz mesta drži. U ovom slučaju i moje njegovo usmerenje unapred i ja ruke zairim i mogu da dignem ovako. Međutim, kada dolazi iza ali sa strane, ako hoću da dignem ovako ruke, ne mogu. Zašto? Zato što je sad njegovo usmerenje tamo, a ne ovako. Zbog toga je iza tenkan, iza ili mi prvi pokret ovaj dole, pa ka centru malim prstom, pa onda gore. S tim što kada je kretanje, onda ne morate i drugu ruku za ili mi da spuštate dole, pa onda to izgleda ovako. Isto.
Ajde, pravi. Pitanju teka, vi uhvatite partneru u ruku odmah za sankio i onda prebacujete i već ga kontrolišete. Međutim, kod ilimija može da se desi da partner ne uhvati drugom rukom za drugu ruku. To znači, morate vi da partnera dovedete da vi možete da uhvatite partnerovu ruku. To uradite ovom prvom rukom. Znači, ovo sprobetete i kad ga pratite, hvatate ovde partnerovu ruku. I sad idete na dole i ovo izmačite. Znači, gledajte, skretanje, kad ste izgleda, dole, isključete, i sad pričete kretanje. Tako. Ajde, ponovo ste strane.